Dobro veče, dragi naši gledaoci. Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Centra za stratešku analizu. Moje ime je Biljana Šahrimanjan Obradović. Večeras vam donosimo ekskluzivnu priču. Znate da mi vaše želje ispunjavamo. Prošla epizoda je protekla sa Draganom Šormazom, a ove večere ćemo govoriti sa našim dragim humanitarcem Ivanom Karamanom, koji se upravo vratio iz Ukrajine i došao je direktno kod nas da snimimo podcast, da saberemo sve utiske i da mu poželimo prvenstveno dobrodošlicu u naš podcast i naravno i u Srbiju. Dobroveče, Ivane, i dobrodošao. Welcome back, što se kaže. Dobroveče i bolje vas našao, uželeh vas, evo. Evo sad nemamo rizik Skype-a, lošeg interneta, nego... Da, kada smo se dogovarali, bukvalno je bilo koliko ćemo minuta moći da snimimo, da li će da se desi neka neplanirana situacija tokom koje ćemo morati da prekinemo snimanje, ali to bi bio hit. To bi bilo hotspot, pali već navika stara. Nekako bi se ti snašala. Evo, Ivane, mi smo govorili pre mesec dana i dogovorili smo se kada dođeš u Srbiju da dođeš kod nas, evo da možemo uživo da razgovaramo, da nam vreme nije granica, da prenesemo tvoje utiske. Ja ne znam da li mi da počnemo od početka ili da počnemo od krajnjih dešavanja, kako je tamo bilo u Ukrajini, kako si došao, evo da objasnimo još jednom, na ideju uopšte da ideš tamo, ti si bio dva puta, dva navrata si tamo bio u Ukrajini, kao humanitarac i volonter, pa evo tebi da prepustim. Ti ćeš se najbolje snaći da znaš koji ti je početak, a koji će ti biti kraj. Eto, prvo da kažem da počnemo od početka, od kraja. Da počnemo od kraja, juče je baš bio godinu dana rata i mnogo mi je žao što nisam tamo nekako sa svim mojim ljudima, ali dobro. Kako je sve počelo? I dan danas kad me pitao, ja ne znam zašto sam tačno otišao. Znači, nikad nisam bio, neću sad ja to dugo, ali kako ukratko priču, mene nikad nije zanimala toliko geopolitika i neke globalne situacije. Uvek sam bio svoj na svome, putao sam širom sveta, radio online, ali ne znam, ovo me baš nekako pogodilo čim je krenuo rat tu odmah na blizu nas, u Evropi. Rusija, koja je država sa milion problema i uvek nešto se tu kuvalo i na kraju, eto, puklo, bio je COVID, svetska kriza oko toga i sad nova svetska kriza. Ima onaj mim, što kažu, kao, umoran sam da živim u zanimljivim vremenima, jel te? I stvarno, živimo u vrlo zanimljivim vremenima i tek nas čeka jedna vesela decenija, tako da rekao, ajde da probamo. Da počnemo tako, pa ne znam, ja sam tamo krenuo, prosto sam seo u auto i krenuo sam, niti sam znao gde ću, ni šta ću, krenuo sam ka Rumuniji da vidim da pomognem onim izbjeglicama, mislio sam, ajde, to nek bude početak, ali sam uvek znao da ću preći granicu i ući u Ukrajinu nekako. I to je ispalo strašno nekako dinamično i dobro ispalo, našao sam prijatelje do groba, što kažu, i hronično upao uz globa, što kaže, baš i to nisam na sreću, ali koleno, ali dobro. Ti si, da kažemo, našim gledalcima otišao u svojoj režiji, nisi išao preko digitalizacije. Ma da, imao sam taj moj fijest. Što je još hrabri potez, ajde da kažem. Pa da, mislim, hvala, šta znamo, imao sam tu fijestu moju, Bajraktar smo ga zvali, to je bila stara fora. Kad se zove, to da ti ispričam, to je bio mim rata. Bajraktar, to je onaj, za one koje ne znaju, to je turski dron koji je već duže vreme prodaje u Ukrajini. Ono sam u početku rata, valjda su im i donirali neke, ako sećam. I on je postao mim i pravili su pesme o njemu, jer je stvarno mnogo efektivan bio, bombardovali su ruske kolone i to. I onda svaki put tamo na blok postovima, to je kad stoje, znači na ulazu u grad, na delovima puta stoje vojska ili policija ili zajedno i onda kontrolišu dokumenta i onda pitaju svi kao kuda jedem, kao da ideš, kao idem tu i tu, sam krenuo, vozim to i to, aha, važi, uvek pitaju zbroja je, kao da li imaš oružje, ja kažem imam Bajraktar i oni kao aha, vozi. Da. Dakle, to je bilo, pa da, seo taj stari razlupani auto i krenuo prosto. Tamo sam onda našao razne, uglavnom sam sa Italijanima radio, našao sam tamo jednu grupu mladih, zovu se Sonio El Cassetto. Oni su svi u ime svog prijatelja, koji je umro od nekog tipa leukemije, su napravili nevladinu organizaciju, pomažu deci, kupuju tablete i razne poklone deci koji su u bolnicama u izolaciji dosta meseci.
pošto ne mogu da vide nikoga. I onda oni imaju tu organizaciju i oni su došli bili u Ukrajinu i tu sam ja sa Jakupom, njih jedno što je s njima u timu. Nas dvojica smo krenuli tamo za Ukrajinu i oni su tu imali neki budžet, pa smo kupovali lekove s njima, pa sam druge neke organizacije našao, pa preko njih. To je onda tamo i tekako organizovano. Ti kao, kada dođeš kao samostalni humanitarac, znači možeš da se priključiš nekoj organizaciji, ma, da im pomogneš da. I da zajedno sa njim radiš na terenu. Da, zapravo, neverovatno je koliko ima, pogotovo to me strašno fasciniralo, koliko ima tih grassroots, valjda se to kaže, ne znam, tih organizacija volonterskih koji su se stvorili stihijski, dosta njih u Ukrajini, dosta njih su već postoje od 2014. Tipa, evo sad sam bio sa jednom ženom koja se bavi minama. On iz Mikolajeva i tamo njihova, ima ih raznih, jedna od naša organizacija je njihova, borio sam ime. Nebitno je, da. Ali oni rade, tipa, oni od 2015. postoje i oni se bave specifično deminiranjem ratnih zona. Joj, svako ima neku svoju specijalnost, ima ona jedna grupa, cela kijevska industrija filma. Oni su fantastični, znači oni su... Prave dokumentarce, šta? Ne, filmađije, baš, znači ima režisera, da, glumaca, ne znam, ovih kostimografa. I oni svi su napravili organizaciju i tamo ima jedan klub, Heaven se zove, to je jedan od jačih klubova u Kijevu, koji su okupirali, dali, vlasnici kluba su im dali da tamo naprave svoji... štab, štek, kako se već kaže. Da, centar da će... Centar, da, i tamo drže sve moguće, ono, lekove, humanitarnu pomoć, to je odatle razvoze. Tako da strašno se ljudi mnogo organizovali, ali moja nekako glavna vrednost, u početku pogotovo, sad isto, ali malo manje, jer to je već krenulo da ide malo organizovanije, je bila ta spona između Ukrajine i Zapada. Jer ja kao stranac imam veći kredibilitet, kao kao Italijan imam, baš sam polu Italijan recimo, imam veću kredibilnost ja kad kažem, ovo su spiskovi lekova koji stvarno treba. I onda ljudi veruju, stvarno su pokupovali po tim mojim spiskovima i onda su slali ne znam, neke teme. Da, i mi, Ivane, kada smo se nekoliko navrata čuli, ja sam videla ti si slao i fotografije, delio si na društvenim mrežama. Ono što je mene najviše onako, ajde da kažemo, rastužilo jeste ta fotografija kada si bio u domu gde su u stvari deca, siročići. Ta scena je zaista, to je ona tuga rata koju mnogi ne shvataju šta se tamo dešava, u kakvim uslovima žive, koje su posledice zapravo, pa da preneseš i našim gledaocima te osjećaje, kako je toj deci tamo, šta će biti sa njima, da li se zna, da li će biti ostati tu ili će biti kod nekih rođaka. Kako je to osjećaj kada ti kao neko ko dolazi iz zemlje u kojoj nema rat i dođeš u jedan takav, ajde da kažemo, dom, prihvatilište gde su ta deca koje su ostala bez roditelja zato što su im poginuli ili staratelja? Da, to je baš bila priča, kako su oni slatki, da. Svi, bilo ih je 60 i više, ali tamo se uvek menjaju u tom domu. To je Kosiv se zove mesto u Ivano-Frankovskoj oblasti, to je blizu Rumunije tamo u suštini na zapadu Ukrajine. I tamo, to već postoji još od pre rata, to je neki sanatorij stari, neka bolnica koja je pretvorena u svratište za decu, ali sad su to organizovali da mnogo veći, da kažemo, obrt. I oni dolaze sad, oni budu uglavnom par meseci, koliko sam ja razumeo, i onda oni... Nađu im se neke porodice koji će da ih uzmu ili idu dalje u neka druga, to je kao mesto gde dođu, pa onda da im nađu gde će da budu. Prije, ja kad sam bio, to je bilo, kada je to bilo, to je uglavnom, bilo je nekih 10 dana ili 2 nedelje posle onog velikog bombardovanja u Dnipro, kad su gađali onim raketama. Stravične su udare bili. Da, da, tamo su baš nekoliko solitera su srušili i dosta ljudi je poginulo i ranjeno i odatle su bila ta deca. Pa mislim, strašno je kad vidiš koliko, pre svega od tih velikih, da kažemo, momenata, znači neko što je nekoga izgubio, i onda je još strašnije kad vidiš celu sliku kako u stvari nema nijednog dela društva koji nije dotaknut ratom. Ali te neke priče baš, ali ne znam, ta deca su tako,
Tako su slatki, svi se ono, igraju. Ja sam išao tu isto s ovim Italijanima, s kojima sam prvo, tad sam ih prvi put video opet u Ukrajini od aprila, kad sam se poslednji put. I oni su došli, to su dve organizacije, i došli su tamo i donali su razne poklone i to. Pa smo im kupili picu, i onda sećam se tamo smo gledali sokove tamo, pa tamo, tačno, a koliko ćemo biti avađi, pa smo sekli tamo, davali, i deca svi, svi trče oko nas, skaču po nama. Ne da li su ta deca svesna da su njihovi roditelji poginuli? Pa... Kako im se prilazi, kad radi se sa njima, ali oni sami, da li su svesni? Šta im se desilo? Pa, mislim, deca ko deca. Koliki su to uzrasti, da, otprilike? Da, oni su bili od... od 6 do 11. Bilo ih je nekoliko, bila je jedna devojka koja priča španski tečno, znam, pošto je, ne znam, neku rodbinu u Španiji, pa tamo je ona, pa ona isto znam, pomagala je, ona prevodila malo, pošto neki su ovi od mojih znali španski. I ona je tu prevodila i ona je malo tu kao odrasla i bavi se svima njima. Uglavnom su tako oko od 6 do 11 godina. Znači od najmanjeg uzrasta. Da, uglavnom su mali. Uzrasta. Pa ne znam, ja vidim, oni znaju, znaju pesme neke koje se tu pevaju. Oni razumeju, mislim, mi koliko smo pričali s njima, oni znaju da se tu, da se dešava rat, da je problem, ali oni ne razumeju to tačno, prije vojska, oni znaju da je to da, neki da, koncept. Da, i dalje to deče. Da, ali ne... Ali ja sam, evo, ti si obilazio i razne gradove po Ukrajini takođe. Šta je ono što te zadesilo, a da nisi očekivao u nekom gradu? Da li je postojala neka takva situacija, jer ti samo nisi bio stacioniran u Kijevu? Znam da si želeo da ideš i u Bahmut i tu neku regiju, ali to nije bilo bezbedno. U Bahmut bi otišao da sam, da nisam, da ne sam ostao bez kola, ali to je bilo. To, kad da, se vozi to je, po mraku. Da. A može long story, može ovaj short story nekako da se ispriča ta priča, zato što je, ma da, je zanimljiva kako si se ti kretao uopšte tamo po Ukrajini, kako si ti to organizovao kada si išao u te grade. Pa, to je jako zanimljivo, lepo, s obzirom da je rat, da. Auto, policijski časi. I po, da, auto, BG table, ovaj, to prito ne rekao, kao što Srbija, kao je rekao, eto, ima i nas ovde. Mi ih radim, sednem u auto, planiraš, voziš preko dana uglavnom. Išao sam uvek sa nekim ljudima sad. Imao sam tu jednu Gabrielle Karadžanku, ona je istraživač na univerzitetu u Montrealu i volonterka isto. Ona smo, s njom smo tamo išli uglavnom. Vozili smo, ona donala neke lekove, to je poslati su iz Kanade. Jedna organizacija koja baš se bavi lekovima. Da smo to razvozili tamo do Hersona, pa smo bili, tj. Pre toga smo bili ostali, jedno smo se, u blatu smo ostali blokirani dok artiljerija udara s druge strane Dnjepra, sve u šumi oko nas, pa nas je jedno selo, tamo su nam pomogli, tamo nisam, morao sam opravljeni u auto, pa su nam dali da ja spavamo i to, pa smo se mi opet vratili s tim lekovima do tog sela da im odnesemo njihove bolnici koja je bombardovana. Pa uglavnom kako to ide, ovaj način, na primer, nađu se ljudi koji imaju neke misije, ja samo odem i pomogam, na primer, išao sam isto s njom, drugi put, išli smo u Mikolajev, to je, znači ima Herson, i ovde je Mikolajev, to je deo, on je isto bio okupiran. I tamo smo otišli, na primjer, s jednom grupom koja pravi su dokumentarac, koja je o životinjama. I ono, njima bilo je plan da idemo tamo, oni su nešto snimali, mi smo poneli tamo, pokupali neke stvari razne, sve. A kako je u Hersonu, evo, ti si bio, uživo se video, mi toliko gledamo na televiziji, vidimo te po Telegram grupama neke fotografije, neke snimke, ali ti si bio, evo, da nam preneseš direktno odande, čovjek sa lica mesta. Eto, to je, da pitala si baš šta je nešto iznenađujuće mi, što mi je najbolje mesto gde sam spavao u celom ovom putu je bilo u Hersonu, hotel. Dakle, to je bilo, ja sad ne sjećam se po datumima, uglavnom, dobro, da. Uglavnom bilo je
tad, kad sam ja bio, već su bili vratili struju u Herson, što nije bilo struje, ali vojska je, oni su se vezali, znači ima Herson, ide se Zaporiža i tu ide Dnjepar i sve do kraja Herson i tu je delta Dnjepra, ogromna reka inače. I odatle oni su uzimali struju iz Zaporiže gdje je ovaj... nuklearna elektrana koja je trenutno okupirana i dalje okupirana za sad i onda smo, kako se zove, da, i onda su vojska je, to je prekinuta ta veza i onda su iz Mikolajeva preveli struju, tako da ima struje. Ja sam se, bilo mi je mnogo drago kad sam video da u stvari bar ima struje i vode tu, pošto bilo je stvarno posle okupacije jezivo je bilo, nije bilo ništa bukvalno. I eto, Herson tamo, baš je nekako tužno vidjeti, ostalo je, ceo grad je pust, ostali su samo, ja sam tu prevezao, bio sam napunio auto nekih raznih, bilo je tamo hrane, nekih lekova, imali smo one, a da, kupili smo brdo onih hemijskih grejača za vojsku, to kad je hladno, to je super, to se ovako otvori, stavi se i to greje 10 sati, da. I razne neke tako čuda smo imali i to smo dali, osim toga za vojsku smo dali nekoj grupi, na primjer, to je jedan... kao Novi Beograd izgleda kraj, recimo. Znači ima centar, ono ima parkić i okolo zgrade i tu su se našli od... Da, pre svega ostalo je 10% stanovništva, možda, Hirstonu. I to su uglavnom stariji ljudi. Pa da, stariji koji nemaju gde, nemaju kud. I onda su se oni našli, na primjer, u toj zgradi, cele tih 4 zgrada okolo su se našli, drže se zajedno, napravili su podval, kako se to kaže, sklonište. Sklonište, da. Hvala. Napravili su sklonište ispod, to jest imaju tamo gde su garaže i tu su napravili sklonište i tu drže, imaju razne neke humanitarnu pomoć, još stiže i od onaj World Food Program. Ali ti ljudi koji su tamo ostali, ili oni žive upravo po tim skloništima, njihovi domovi su razrušeni ili imaju ljudi kojima su domovi ostali čitani? Pa ne, žive, oni imaju su, ne, pa nije sve, ovako, znači, razrušenje je veliko, ali naravno, mnogo je skupo gađati ceo grad. Iako uglavnom u Hersonu, baš su mi pričali ljudi da Rusi gađaju gde stignu, a i gađali su specifično neke i bolnice i objekte, jer je plan da... Pa da, plan je da onemoguće tu život i kao neka osveta je bilo tu. Tako da, ono, destrukcija, da kažemo, civilnog života, da se ne bi ljudi vratili, ne bi hteli da se vraćaju i tako dalje. Ali ono, žive ti što su ostali, žive u svojim stanovima, kad ima struje, ima, kad nema, i onda drže se zajedno i dele jedni i druga. Prvi mi su im dali, oni imaju tamo sve drže, te bakice, i onda kome treba, tamo dele jedni i druga. Tako drže se zajedno, malte ne, svaki kraj za sebe. Da li ti ljudi tamo koji su ostali, sa kojima si ti bio u razgovoru, imao se to u priliku, jel pričaju tu kada je bila ruska vojska, šta se događa u tim trenucima? Bilo je svar što sam pričao i pogotovo priča s nekim nekako je bilo partizana, da kažemo, koje rade i baš su mi pričali kako, na primjer, išli su sad mogu kažem, da, bio je taj jedan hotel, jedno mesto i nekoliko tih mesta koje je dalje radilo i prije kažu da je bilo mnogo ovih FSB-ovaca, obaveštenih službi, ali pogotovo onih iz Donbasa, iz DNR-a, LNR-a, oni koji su pretvoreni, da kažemo, u agente. I dolazi su i kažu da su baš strašni bili, dođu ono čute, ništa ne pričaju. I to je bilo samo strah i trepet, samo kucnuti na vrata, kao KGB vreme, ono, što kažu kao najveća sreća, daj Bože, da kucaju komšiji. I samo to je povedu i onda su, ne znam, intervjuisali ljude, da kažem, intervjuisali, mučili su dosta ljudi, čuo sam strašne priče sa onim, ono, baterije od kola, uzmem pa se ti mučili i svašta nešto. Telefone otvarali i gledali šta, koje, gde, koje, kako. Tako da je bilo dosta teško živjeti tamo. Znači ima tih, zaista to postoji, da, to je realna slika. Pogotovo jer Herson specifično u početku, valjda prvih dali par meseci, ne sjećam se sad, rekli su mi da su puštali ljude u početku da odlaze,
došli su, okupirali, kao ko će da ode, kao puste ih, svoj blok post ruski, kao puste, a posle su prestali, nisu više davali ljudima da, da odlaze. Bila jedna zanimljiva stvar, to su mi baš, su mi rekli da su Rusi krenuli da daju SIM kartice, na primer. SIM kartice u početku je to bilo besplatno, daju ti besplatnu SIM kartu, pošto je moglo samo, pošto su ugasili su infrastrukturu ukrajinsku, da bi ljudi krenuli da koriste ruske operatere. Da. I onda posle su, i ljudi su to uzimali da bi imali kako da pošalju poruku, naravno, da kažu da živi smo i to. I posle su krenuli da prave akciju, da traže podatke, ako će SIM kartu, moraš da im daš sve podatke i da. Prije bila je, eto, škola je bila jedna, škola samo koja se, koja je pristala da uvedu ruski program u nju. I onda su stavili tu jednog direktora škole koji je iz Rusije. I tu su krenuli da ono prodaju takve te programe, uglavnom dosta dece koji su otišli, a škole i dalje su nastavili da rade. Sad ja pričam ono što mi pada na pamet, što se sve sećam. Meni je jako interesantno, verujem da će i našim gledaocima. Pa, nadam se. Ja sad eto pričam, ja sam bukvalno samo išao, imao sam neki manje više plan, ali sam samo išao, išao sam da gledam da pomognem gde mogu, čujem te, prije te grejače, čujem treba, ajmo da nabavimo nekako, treba ovo, ajmo, ajmo vamo. To tako ide sve onako dosta brzo, uzmeš broj, nekoga pitaš šta treba, ovo, ono i ćao. I da, bilo je, na primer, nastavu su i dalje radili, to je bilo sad, tipa ukrajinske, da, pričao sam s jednim profesorom, na primjer, on i dalje radi, on je profesor fizike, ima 80 i kusur godina i on i dalje radi kao za srednju školu profesor. Dakle, oni su i dalje organizovali nastavu, čak i za decu koje su prebegla iz Hersona, i dalje su online držali nastavu da gde god da su otišli na zapad Ukraje. Tako, to i dalje ostalo organizovalo, bila je ta jedna škola koja je postala ruska. Da, bio sam to isto u jednoj školi. Da, to sam se, tamo sam otišao u školu, jer su škole tamo sad pretvorene u, volonterske, nisu volonterski centri, nego tamo dolaze i pomoć. I onda ljudi dolaze i baš je malo sablasno, sećam se, ispred stoje svi ljudi, razni ime i sela okolo grada. Dođu i onda imaju svoj papir gde i mogu jednom mesečno da uzmu pomoć, pošto tako da, pa, je dobro, podeljeno tako uslovi, da. Ono što ima za sve, i onda dođu i tamo stoje i registruju se, pa neki probaju da uzmu više, pa mi ne daju, uglavnom škole su tako organizovane. I bila ta jedna škola, ja sam bio, onda bila druga i tamo sam baš video i pričao nam čuvar škole. Stoji, tamo je sve, uđeš u školu i tamo ima glavni ovaj ulaz i tamo gore rupe ovolike od ne tenka, nego od BTR-a valjda, od tenka maltene, ona kao veliki mitraljez, ne znam sad. I tamo ono sve izudarano i kaže šta je bilo, kaže videli su, prolazili su s tim vojnici i videli su da stoji grb Ukrajine na školi. I samo uzeli i gađali to. Iz obesti. Pa da. Računajući da može da bude unutra neki Rus, na primjer. Pa da, to je malo onako. Da. Ali ja za to, znaš kako, imao strašnih baš priča, ali sa obe strane. Ja sad ću to da kažem, na primjer, pošto naravno, da, ta jedna scena me baš pogodila. Bili smo, eto, kad smo bili u Mikolajevu. Dobro. Ja sad, kažem ti, ako ti me prekinji, ako ja sad nešam sve. Slobodno priča, Ivane. Kako dolazi, kako mi dolazi. Da. Kao što mi rekao, nisam pričao mnogo ljudima da bi mogao ovde da ispričam sve jednom. Znači, bili smo u Mikolajevu sa tim režisera, Gabriel Kanadžanka i ta grupa režisera što prave, oni prave dokumentarac o životinjama. I tamo smo bili i sarađivali sa najinspirativnijom likušom na planeti, Ana Kurkurina. Ona je svetska šampionka powerliftinga. Aha, da. Snažna žena, znači. Da. I ona je biolog po struci. Je radila dugo na ovom zoološkom vrtu i ona se sad bavi isključivo životinjama i pomaže životinjama sve okolo po selima, još i influencerka na Instagramu, tako da i šalje uvek humanitarnu pomoć. Eto, i s njom smo bili i tu nekoliko dana, između ostalog smo bili u jednom selu koje je bio ono baš mini selo, gde su ostali tamo oko Mikolajeva, vozili smo jedno možda pola sata.
Dakle, tamo su ostali samo baba i deda, jedan stariji par, da bi hranili životinje. Sve ostalo ima njihova kućica, sve ostale kuće su razrušene, minirane, haos. I oni su ostali tamo, pitali šta da im kupimo, kao, kažem, rekao je deda da mu kupimo vodku, ali evo kupit ćemo pola litra da ga ne bi baba, da ne bi se baba ljutila. Da se ne bi zlo desilo. Da, da, da. Evo i tamo, i tamo je bila isto jedna scena, pošto uvijek su dve perspektive u svakom ratu. Mi smo našli smo i tamo nam pokazali šta su ruski vojnici ostavili i bila je jedno parče drveta ovako malo. I tamo je belim vojnik je krenuo da piše belim nekim flomasterom. Piše papa, mama, kao tata, mama i onda krenuo piše semlja, porodica, ali nije završio da piše. I tamo je bilo isto neki grafit gde je bilo napisano nešto tipa nema budućnosti ili tako nešto. Znači vojnik koji je tamo stajao, jer oni su, strašno su nezgodni kao okupanti, tamo na ovoj priči pokazuju, došli su, upucali su kravu, tek tako, ono. Ubili domaće životinje, pucali na kerove. Na sve što se kreće u principu, pa, što živo, ljudsko stvorenje, da. Pa mislim, dođu sad, nekad su bili, kad su tu ljudi sarađuju koliko toliko s njima, ali dođu kao daj mi to, moraš da mu daš. Ali ono, uglavnom, često mi pričaju ili kad se napiju ili kad su razlučeni, onda uzmu tako i pucaju da stignu u suštini. Da, te scene smo mi neke i mogli da vidimo video snimke kako su stvari ruski vojnici ponašali prema lokalnom stanovništvu koje je tamo ostalo. Znači ti snimci postoje, to je ovo što ti pričaš, skroz se poklapa sa tim snimcima koje smo mi videli. To su znači ljudi, to nije iz nekog filma. Ma kako filma, da bre. Ne, ovo kad kažu ljudi, to su kao glumci i te gluposti, ali... A znaš šta, ljudi šta ne kapiraju? Mislim, realno, ljudska život, generalno, i ljudski mozak je mnogo kreativniji i za dobro i za zlo od bilo kog propagandiste ili bilo čega. Znači, u suštini, koliko sam ja razumeo, ruski vojnici imaju nekako glavna neka tri možda emocije su bes, znači dođu i naljute se, pogotovo jer ne ide im baš najbolje rat i generalno su neuhranjeni, nemaju oružje, nemaju šta da obuku, stvarno imaju puške iz 40. godina, ima stvarno neke iz Drugog svjetskog rata, mislim, tako je ono, dali su im sve najveći džum, znači besni su, da dođu, često imaju ono priče, sad to je i mim postao sa, da bilo sveća, ja jedan stiker. I kao, kako uhvatiti kao ruskog vojnika, ima kao zamka, znaš, ono kutija, što se drži sa onim, i unutra veš mašina. Znaš, pošto su masovno krali veš mašine, dođu, i onda bilo je, znaš, nađu... Znači, to je istina, ja sam to pričala na televiziji, ali niko mi nije verovao, znači, to je istina. Kako ne. Ali gledaj, znaš šta, većina njih... Kako to, da su stvarno krali veš mašine, frižidere, mikrotalasne. Da, i onda veš mašine, bila jednom su našli su je neki tamo ruski, kako se zove, kamp, gde su posle otišli i tamo nađu veš mašinu, kako su prali, ima stvari unutra, ali nema vode. I gledaju da peru, ali nemaju vode i ne znam sad tačno kako to izgledalo, to su mi pričali, ono. Šta je pričao, to mi je dosta ljudi reklo tamo što su se sreli, na primjer, s Rusima i oni, većina njih, pogotovo ti što su u ratu, mislim, neće da šalju ove iz velikih gradova koji su videli sveta, nego šalju strašno mnogo manjina. Mm-hmm. Sad ima tipa posle te manjine nekako mrze jedne druge, na primjer Čečeni, to je Kadirovci, što ima dosta Čečena koji se bore na ukrajinskoj strani, ali Kadirovci, znači od režima Kadirova, oni se bore sa ruskom vojskom. TikTok armija, takozvana, jer se uvek snimaju, a nisu baš najefektivniji. Ne slušaju. Fleksuju, da, da. I onda oni, a imaju Burjati, to je neka manjina tamo u Rusiji. Da, to su oni Kosovaki, da. E, da. I oni se mrze s Čečenima. I onda bude tipa Burjat ukrade, ne znam, mikrotalasnu i Čeče dođe i upuca ga da mu uzme. Znači, to je haos. Znači, uopšte rasulo. Pa, uglavnom, da, baš je ono. Svađaju se oko veš mašine. Ali, gledaj, nešto je problem. Oni imaju dve neke. Oni svi,
oni su otišli tamo bez informacije. Oni ne znaju šta oni rade. Oni dalje ne razumeju zašto su oni tamo. Znači, pričali su mi neki, ja se, nisam se sretao s Rusima, hteo sam da probam da odem tamo u okupirane zone, tamo, ali sam posle škola. Možda sad ne bi bio ovde sa nama. Pa, verovatno ne, ali hteo sam, izvukao bi se ja na srpske table, na svašta ne, imao sam ceo plan za to, ali bolje što nisam, jer sad, pogotovo sad ako Bahmuta baš je tamo, baš je nezgodno kako su, pogotovo u okupiranim zonama, baš kontrolišu sve živo, tako kao bi mi otvorili telefon, pucali bi me, verovatno, tako bolje da nisam. Ali, znači, oni dođu, oni nemaju informaciju. Prvo, oni su mislili da idu da oslobađaju Ukrajinu, stvarno, to im je pričana, ima ta propagandska linija glavna. Ali, znaš, oni dođu i vide, Ukrajina nije zapadna zemlja, daleko od toga, ali mnogo je naprednija od većine Rusije. Jer ono, Rusija je velika, znaš, ti imaš nekoliko gradova i tamo se živi super, ali posle imaš dela gde nemaju struje, maltene vode, i gde ljudi stvarno ništa ne znaju i nemaju uopšte kontakt sa svetom, jer nemaju, ne znaju ni internet da koriste, imaju cenzurisan, je uglavnom internet, onako, nije kao u Kini, ali je solidno cenzurisan. Niti znaju jezike, gledaj, ne znaju. I onda oni dođu i misle, sad mi oslobađamo ovaj narod od nekih fašista. I sad je ta neka priča, na primjer, dosta njih veruje, to su mi pričali, i sad da li istina, ne znam, mislim da jeste. Oni veruju da idu, oni misle da je Bandera živ. Da je Stepan Bandera trenutni neki, ne znam, general ukrajinski, šta već misle. Toliko daleko su. Da, pa dobro, ne znam. Možda je uživao, ne znam. Pa moguće, kao brće se u grobu možda. Priviđa im se kad popiju malo više votke. To, pa da. Da, mislim, da, baš su, meni je žao. Meni je žao i jedni i drugi, stvarno je to glupi. Da li oni znaju gde idu? Jer bile su priče nekako da te ruske vojnike stave u kombi, stave autobuse i samo ih dovedu do granice, daju im oružje, evo vam ova odeća, čizme, idite tamo. Ma stave ih u one vozove, baš snimci su izašli, vozovi raspali, ono hladno unutra, samo i bukvalno im ništa nekada. Meni su pričali u tom selu koje nam je pomoglo kad mi se auto tamo blokirao, Borozenske se zove selo. I tamo sam ja došao i pričali smo sa gradonačelnicom i tu su sedeli s njima cela ekipa iz ovog skupštine, opštine ovaj. I kaže jedna bakica, kaže, ako su došao ruski vojnik klinac, kaže, 18 godina, izlazi iz tenka i kaže, gde je Kijev? Da, Kijev ovde, kaže, ne, hoću mami, pošaljite me mami. Baš je jezivo, ja sam znači, smorio, sam se uplašen, ne zna gde. Zato što nisu dobrovoljno tu, to je ona da. Vjerojatno grupa što je regrutovana. Ma da, to konstantno imao. Oni, imaš, na, uglavnom, nisu oni obučeni za nisu, rat. Nisu dovoljno nisu obučeni. Svako ko je bio obučen, većina njih su već poginuli odavno kad su napadali. Na Kijev su bili u početku poslali svoje najbolje vojnike. I većina njih je izginulo, nisu uspeli, jel te da... Naravno, mislim, niko normalno ne bi poslao vojsku na toliki grad, mislim, nije realno, te i treba 10 ili više puta vojnika nego što ima čak stanovnika, ako ne gledeš, znači imaš partizanski rat, svi živi su uzeli puške, gde si pošao, ne bi, znači da to je baš mnogo izginulo i ne kažu im ništa, lažu ih, kažu im, mi imaju neke generalne ideje, idemo, borimo se rat protiv kao Amerike šatro, a u stvari Amerike nema, pa ne znaju ni oni zašto su tu, ne znaju gde idu, niti su istrenirani dobro, niti su opremljeni, baš je jezivo, znači bacanje ljudskih života. Evo sad ima, kaže, izašla neka analiza, u Bahmutu kao možeš da očekuješ 4 sata života kao ruski vojnik. Samo ih bace tamo i udri, kao u Prvom svetskom ratu, da, bukvalno. Da, ljudski život im nije mio. I da pređemo na malo i onaj drugi deo, drugi spektar dešavanja koje je svakako povezan i sa ovim, kakvo je raspoloženje, evo pričali smo kakvo je raspoloženje bilo pre mesec dana kada smo snimali intervju, ovo sada pre nego što si se vratio, kako je sad raspoloženje, ti si bio baš u Kijevu, to je naravno epicentar i on se granatira konstantno, kako je tamo raspoloženje, kakve glasove tamo čuješ, šta ljudi govore, da li je sada veći strah nego što je bio recimo pre 2 ili pre 3 meseca, su ljudi umorni od ovog rata, da li iščekuju tu konačnu pobedu, kakve su utisci tamo iz Kijeva?
Pa, sad je baš kritičan jedan moment i nekako smo, sad smo na psihološkoj prekretnici. Prvo, približavao se taj čuveni 24. februar. Znači, ljudi mnogo su razmišljali o tome, kao, wow, ono, godinu dana rata, ne, nevjerovatno. Neki su, na primjer, jedna volonterka, ovaj, kojima smo mi sarađivali tamo, koja nam je organizovala glavno tu Hristina, što je organizovala to za decu. Ona je, na primjer, otišla sad u Kanadu, posle godinu dana ona se bila vratila iz Indonezije, gde je živo radila, vratila se specifično, bude i tačno godinu dana bila, i sad je otišla nekoliko meseci i odvede porodicu da vide rodbinu u Kanadi. Kao, ne može više, ali kaže, eto, radila sam dovoljno. Umorni su ljudi dosta. Dosta je ovo nesigurno sad, u smislu, da smo u nekoj glavnoj prekretnici. Tako da oseti se neki, da kažemo, strah i nesigurnost, jer ima, Zapad šalje, sad su poslali ove Leopard dvojke, ali su poslali malo tih tenkova. Bahmut je postao simbol rata, postalo je, mislim, to je bitan logistički centar, ali je i psihološki bitan. Tako da tu se ono bore, a generalno sve teže i teže odbraniti ga. I sad Ukrajina razmišlja, i Zelenski je rekao, branit ćemo ga, ali ne po svaku cenu. Dakle, već se sad polako razmišlja da smo izgubili Bahmut maltene, što je okej, opet to je jedan grad, ima ih mnogo, posle će opet da krene kontranapad. I dalje nije krenuo realan kontranapad Ukrajine, iako ja mislim da je to vrlo lepo isplanirano i da samo čekaju da umore Ruse. I tako da i dalje nema nesigurnosti. Svi kažu, slavit ćemo našu pobedu, vrati nam se kad budemo slavili pobedu. Svi veruju da će da pobede i mislim ceo i svet veruje manje više. Ali opet, zavisi to od dosta faktora. I sad narednih mesec, dva će da budu kritični. Na primjer, pričalo se već, to je valjda u decembru već se pričalo da će kao Rusi da krenu novi napad na Kijev. I eto, kao što Saša, moj drug, rekao tamo, kaže, ja se nadam da će napadnu i to svi govore. Svi se nadaju da će da krenu i to će krenu što pre, jer što pre krenu u tu neku političku ofanzivu. Znači, to je iz propagandskih razloga, ne iz vojnih, kao normalno ne bi napao Kijev, ali svi veruju da će kad tad napasti Kijev, morat će da probaju da napadu Kijev. Da se vrati da na mesto zločina. Da, ali to im neće uspeti, jer nema šanse to da uspeju, pogotovo sad je granica tamo na severu, to je izminirano i sve to sigurica sad. Da, sad sigurno sprani se grad od mogućih napada. Sad ima tu zeznuto, pošto ako mora Ukrajina da se podeli, da napada, da se podeli na dve strane, bit će teže da zaštite delove dole u Donbasu, ali sve dalje iščekuje se nešto, znači Rusi nešto spremaju, koliko efikasno, to je znak pitanja, ali opet spremaju nešto. Ukrajinci se samo čekaju da vide šta će ovi da urade, da mogu najzad da krenu pravi potez da urade. Najverovatnije će biti napad na Zaporižu, tamo je bitno, to će bude opasno, tamo je ova nuklearna elektrana, tamo treba baš pažljivo. Tako da, u prevodu, znači, ljudi su umorni, sad malo je nesigurnost, jer sad mnogo zavisi, budućnost cele ove godine zavisi, ali svi veruju da ćemo ove godine pobediti. I to je to, i ne daju se, drže se neki, čak i kad su umorni, evo sad polako i ovi volonteri vraćaju se na posao, odrade, na primjer, projekat, ovi filmađi, na primjer, se vidio s njim, posao su svi otešli da rade, mesec, dva, snimaju projekte, snimaju filmove, čuda, i onda se vrate i svaku energiju što imaju daju tome, tako da. Da li se govori o Krimu u Ukrajini, evo gde si ti bio, je li tu vlada ista takva motivacija da koliko god evo da povrate Donjeck i Lugansk, da li se nadaju da će njihova vojska povratiti taj deo teritorije oko Krima? Nemo šta se nadamo, do poslednjeg grama teritorije, centimetra teritorije idemo, pogotovo Krim, naravno, svi ono govore Krim i to je to. Znači, mora da se to završi, a pogotovo
Ne, ne, svako tamo veruje i svi znaju da će se rat završiti isključivo kada se preuzme Krim. To je, Krim je velika, mnogo zanimljiv zapravo tema, jer to je glavni spor između Ukrajine i Zapada bio, par meseci. Zapadnjaci su govorili, ok, uzmite Donbas, ali ne, ne, ne možemo da vas podržavamo da uzmete i Krim. A ono što oni ne razumeju da moramo da vratimo Krim zbog Evrope. Zbog sigurnosti u Evropi mora svoj rat kompletno završiti. Moraju Rusi da izgube, ne da budu uništeni kao nacija i to što oni pričaju nije istina. Niko neće ništa protiv njih, samo će budu normalni. Ne moraju čak ni demokratski da budu, ako nisu spremni, ali samo da ne idu da napadaju druge oko sebe i da destabilizuju region. Da bi oni to naučili, mora da se vrati granica Ukrajine do preaneksacije Krima. I Ukrajinci to znaju i logički, a ne samo iz srca, naravno, kaže, to je naše, hoćemo, vratimo sve. Ko, dobro, Krim je kompleksna priča, da. Bio je tatarski, bio je ruski, njihov, tako, ali generalno, zbog ovog specifičnog rata mora da se vrati i to svi veruju i znaju nekako. Da bi Evropa dobila te bezbednosne garancije da se ništa više neće dešavati, ali tu imamo situaciju evo i oko Belorusije. Kakvo je stanje oko toga? Da li narod, evo sada su u ratu sa Rusijom, kakav odnos ljudi imaju prema beloruskom rukovodstvu? To je odlično pitanje. To je odlično. I mene je fasciniralo koliko Belorusija nije toliko bitna zapravo za Ukrajinci. Ja sam uvek sam pitao, jer ja lično mislim da je Bjelorusija ključ za sve. Jer od nje će zavisi, mislim, Bjelorusija ne može mnogo da uradi vojno. Oni imaju, procenjuje se da oni imaju 10.000, imaju neku valja 34.000 valja aktivnih vojnika, ali 10.000 samo su stvarno sposobni kad bi hteli da napadnu, da organizuju napad. I ja mislim da dosta toga zavisi od njih, jer oni su poslednja prava diktatura u Evropi. Ima i onog Lukašenka, čovek ne može da ga izvadiš iz stolice već 30 godina, sedi tamo i ja sam upoznao, bio sam baš na Novoj godini tamo u jednom muzičkom raju malom, gde su svi DJ-evi i kompozitori, imaju svoju zgradu i tamo prave žurke i komponuju i slikaju i svašta nešto. I oni su baš pričali, tamo bio je jedan Bjelorus. I on baš je bio, eto, u zatvoru je bio čovek, pošto je protestovao, izašao na jedan protest i bio je pa nekoliko nedelja u zatvoru. Tamo je haos živi. Ali meni je, mislim, samo da kažem, da, sa te ukrajinske strane, meni je zanimljivo, niko se nema neki odnos prema Bjelorusiji. Svi misle kao, ok, kao jadni, žao mi što imaju diktaturu, ali nemaju neku sad odnos, niti razmišljaju mnogo o njih, nije im bitno, oni su fokusirani na Rusiju. A ja, s druge strane, ja sam i zato uvek pitao, jer ja verujem da baš Bjelorusija, kad bi oni uspeli, a skoro su uspeli 2020. Mislim, oni imaju predsednicu. Oni imaju demokratski izglasanu, izabranu predsednicu koja je trenutno u Poljskoj i pa da, ona je dobila izbore tako što je dala je ljudima kazala je svojim ljudima što je podržavaju da slikaju za koga su glasali. Listiće, da. Pa da, pošto svaki put Lukašenko dobije sa 80 i nešto posto. Da, za njega znamo svi, evo ja znam za njega se oživa, da. Ma da, pa da. I za koga drugog ne znam, da. Da, ba eto, pa... Mislim da je bio na predsednik. Pa jeste, pa to je to. Da, baš kao što rekla, da, nije za Lukašenka, za Putina je odušao, rekla Daša, jedna drugarica, tamo ona je, ima što ima 22 godine, ne znam. I ona je baš rekla, ja ceo život, ako znam za sebe, Putin je tamo u Rusiji. Ti zamisli, ti ceo život odrasteš, ono, spreman si za... I non stop ti je jedan predsednik, nije realno, stvarno, nije realno nikako. Da, nema i nikakve oni protivnike, u stvari. Ma nema, jel. Ali eto, u Bjelorusiji se to dešava. Ja mislim da kad bi bio neki Majdan tamo, kad bi se taj narod, a narod je mnogo dobar, ja znam tamo nekoliko ljudi, i baš su ono, ne mogu više, hoće da se oslobode, razumiješ, mladi, svi mladi vrve za neku, ali za neki zapadni. Ali vidimo da Belorusija, ona odbija da uđe u ovaj rat, u principu, pa, ne želi da uđe, ali ovo što si sada rekao na kraju, to je onda suština
cele ove priče da i mladi u Belorusiji žele da ide u Zapad, žele da ide u Evropsku uniju. Pa naravno žele. A da im se ne desi ista sudbina kao sa Ukrajinom. Pa gledaj, oni... Ukoliko promene vlast, situacija u Ukrajini se ne daj Bože ne razreši, pa da dožive isto neku rusku raketu. Pa raketu, pre rakete mislim da oni neće stići, mislim zavisi, ako Rusija dobije po nosu u ovom ratu, onda je sve moguće, onda je moguće da će se vrati malo demokratija i u tim zonama, ali oni su već idu ka putu te neke aneksacije, ne znam kako se zove, imaju specifičan sporazum sa Rusijom već ne znam koliko decenija, Bjelorusi idu slobodno, nemaju vizu, mogu sve da rade i plan je da se ide negde do 2030 ili tako nešto, uglavnom u roku od 10 godina da se to skroz integrira, da bude kao mini Sovjetski savez. I sad, dok Lukašenko stoji na moći, to će se desiti. Ali on je mufljuz malo, jer on zna on za jadac. Znači, ako bi on vojsku svoju posvetio njemu, naravno ga Rusi ga pritiskaju sad, jer samo im je on ostao. Znači, nije sad skrenuo i sa Kinom i sa Iranom, znači, sve neslobodne zemlje protiv slobodnih. Znači, kreće novi užas, novi svetski rat, samo to falilo. Uglavnom, hladni rat za početak, bar da ostane na tome. Uglavnom, dakle, oni, ako bi on svoju vojsku posvetio napadu Ukrajine, ostao bi bez ikoga da ga brani. Njegovi trenutno stanovništvo, oni nemaju i dalje jak partizanski pokret, jer to je jaka propaganda, ljudi se boje, navikli su, što ti kažeš, godinama, decenija su navikli da je to tako. Ali kad bi ostao bez vojske, da bi lakše moglo da se narod podigne. Da, evo, ti sada kada si spomenuo i tu propagandu, ovo je možda najveći informacioni rat također koji smo ikada mogli da doživimo, ti neko ko se razume i tekako u novinarstvo i u medije, kakvog si mišljenja, evo došao si, vratio si se iz Ukrajine, kada si bio tamo sigurno si razgovarao sa svojim prijateljima ovde, video si također i šta se ovde prikazuje sve na televiziji, kako ljudi komentarišu, pogotovo vojna neka bivša lica. Kakav je tvoj stav prema tome? Da li mi ovde u Srbiji živimo u nekoj bajci gde nam svira pod uvetom ruska balalajka i nečemu se nadamo da je Rusiji kako treba, oni znaju šta rade. Kako ti to sve vidiš, taj svet, tu propagandu koja stiže upravo iz kuhinje, iz Kremlja, koja nam se plasira ovde? Pa, ovako, to je, o tome sam razmišljao dugo, to ostao sam u šoku kad sam se vratio na dan Uskrsa 2022. I moja porodica kaže kao, šta će ti u Ukrajini, nisu znali ja sam ja tu. I onda sam te krenuo da gledam šta se ovde kod nas pušta. Ja mislim kao, pre svega, imamo malo tu tendenciju da budemo najpametniji, znaš. Mi smo jedan od, ne znam, verovatno, postoje statistike da imamo najveći broj korisnika horoskopa za početak, ono što nije loše, to je slavno. Mi imamo malo tu tendenciju da mi kao Srbi smo pametniji od drugih, mi znamo, teorije zavere nam vrlo lako idu i oko COVID-a, sećam se, to je bilo najveće, ono, wow, svi su bili u nekim teorijama zavere, i da mi kao mislimo, znači, kod nas, glavni deo cele te ruske propagande, koja pritom nije toliko ni planska bila, nego oni to idu kako dolazi, oni se adaptiraju da gledaju da sve prodaju kao priču. Primarno Z, onaj simbol Z, to uopšte nije bilo planski, nego prosto tamo su rekli kao, kako ćemo da označimo ruske tenkove? Pa nacrtaj ovako, lako je. Bukvalno je to. I dalje se ne zna odakle je dolazi ono Z, V za valjda ove Kadirovce, O za Bjeloruse, ne sjećam se tačno, svaki ima svoj. I oni su od toga napravili ono, wow, simbol, jer je to krenulo i kao, ajde vozi. Hvala Bogu, Ukrajina nemaju potrebe za simbol, imaju svoj branding koji je čak i previše jak i oni ga preteruju malo. Ali ono, imaju svoj taj jak, da kažemo, brend i boje i svoje grbe, a ovi su napravili brže, bolje, su iskoristili nešto stihijski da naprave. Tako da mislim da nama nije teško to prodati, jer mi s jedne strane mrzimo NATO, i s razlogom, realno. U smislu i dalje ljudi pamte bombardovanja i svašta nešto. Imamo, volimo Ruse, kao imamo taj dugovekovni kao odnos s Rusima koji nije ni toliko realan, ali ajde, to živimo neku...
A druga stvar, mi smo podloženi da idemo na, i sad se vraćam na to, ta glavna narativa ruske propagande je, to je alternativa zapadnjačkom svetu. I što oni rade? Demonizuju zapadni svet, kažu to je nacizam, to je satanizam, sad imaju one priče kao, i ne znam, gej brakovi, fluidnost polova, ne znam ja, hiperliberalizam koji je, realno ima tu preterivanja kao u svakom modelu razmišljanja, ali oni to uzmu i oni se, da, eto šta je glavno u toj propagandi, i Rusi i mi to radimo uglavnom, taj viktimizam. Znači mi smo jadni, znači Rusi su jadni jer su njih napali, NATO ih je napao tako što je, ne znam ja, teo stavi bombe u kraju, ne znam ja, pričaju uvek neku drugu priču koja nema veze s mozgom. Kažu kao, ne znam, tamo hemijsko oružje su pravili, da, laboratorije, te gluposti. Teorije zavere. Da, to je najgluplja, da, teorije zavere. I te teorije zavere vrlo lako, na te teorije zavere vrlo lako se primaju ljudi koji su nesrećni, koji smatraju da je problem, dosta ljudi kod nas misle i dalje da, ne znam, zapad nas mrzi. On, nebeski narod i te priče. Tako da... Čekamo ruske tenkove i te... Pa da, i onda vrlo je lako da ruska propaganda ovde uđe u glavu ljudima. Da zaživi, da dobije, da. Pa da zaživi, da. Znači, eto, svi, ceo svet je poludeo. Pazi, ceo svet je poludio jer ide ka liberalnim nekim vrednostima, što je realno. Realno je da su novi, promjena je uvek zastrašujuća. I to je normalno, znači i u srednjem veku, kada si došao većini stanovništva, rekao, e, ipak mislimo da bi trebalo da, ne znam, glasamo za naše lidere i da možda crkva ne bude u svakom delu sveta. Ljudi bi te gledali, si ti normalan, bre? I zapalili bi te, bar danas neće te zapale, nego će, ne znam, da ti polome kola ili da te, ne znam, pošli u rat, šta god. Ali, tako da, to je neka, stvorila se ta, ukratko, karoće, što kažu. Ja mislim da ovo, sukob Rusije i Ukrajine je lokalnog karaktera, jer Rusija nije u stanju da bude globalni igrač, ako bi oni to hteli. I onda su oni od toga, su propagandom napravili neki globalni fenomen. To smo mi protiv zapadne civilizacije. A to je narativa koja već postoji neko vreme. Znači, već Kinezi jedva čekaju da se toga uhvate. Dosta ljudi je umorno Amerike i Zapada. I od toga su napravili veliku frku. I onda svako ko misli da je to, eto, taj Zapad nije dobar, odmah će da se primi na tu rusku priču. I ko nas se to dešava. Sorry što sam izdužio, ali... Ne, a meni je jako to važno zato što znam da se baviš medijima i nekako smo mi upali u tu klopku i u taj narativ koji spominje, evo, i Vladimir Putin, da on ne ratuje sa Ukrajinom, nego da ratuje sa Zapadom. Mi smo to ovdje prihvatili zdravo za gotovo i držimo se toga kao pijan plota. Pa, iskreno, ja pre svega ne bavim, samo kao disclaimer, ne bavim se... Pomoć je jedno, vi ste u ratu sa zemljom jedno. A, ne, oni nisu u ratu sa, oni su u ratu sa Zapadom, ali su u, ali je specijalna operacija u Ukrajini. Znači, oni kažu, Putin isto rekao rat nekad, ali rat isključivo za Zapad. Kada koriste anti-zapadnu tu propagandu. Pa da. Mislim, samo da kažem kao disclaimer, ja bavim se, dobro, copywritingom, marketingom, ne bavim se specifičnom medijama, pogotovo ne tim, ali sam morao malo, naravno, gledam, pratim. Niti ja pratim nešto previše naše medije, ali desi mi se, ne znam, odem kod mame i vidim tamo, ono, kako, ne znam, na vestima baš navijaju nekako. Horror film, da. Pa da, ja gledam i ono, ne znam, ne verujem. Mislim, ja ne mogu da sudim. Svako treba da ima pravo na svoje mišljenje i treba stvarno da bude ta neka zdrava dijalektika, nadmetanje i viđenja. Ali nije okej kad propaganda koristi slabije ljude i da njima pere mozak. Mislim, to je to generalno. Znači, cela i Putinova vlast je vrlo dugo sarađuje sa hipernacionalističkim elementima. Toga ima i u Ukrajini i u Rusiji, ali zapravo ima toga više u Rusiji, jer Putin je realno po svim definicijama fašistički lider.
totalitarizam, hipernacionalizam, agresija na druge, kontrola medija, kontrola svega. Krivo mi je kad ni krivi ni dužni ljudi koji su samo možda nesrećni i besni, besni su što nemaju para, besni su što osjećaju da naša država, da nas neko drži, da ne da se razvijemo, ako nije baš tako, ali ajde. I krivo mi je kad onda ti ljudi podležu tim glupostima i onda se samo truju jedni druge. To je mnogo loše. A Rusija mnogo dobro radi propagandu za takve elemente. Da, bukvalno na silu nas teraju da jako je puno tog narativa i evo Ivane, da te pitam za kraj, s obzirom da smo stigli, mi bismo mogli da pričamo poduže i podaleko, da, imat ćemo još prilika. Evo da poručiš našim građanima da Ukrajina zaista jeste u ratu, da zaista se tamo gađaju civilne zgrade, videli smo i te priče, ne, on raketa ne leti ka civilnoj zgradi, ne. Tako tamo čudno da moram to da kažem. Bunkeri, da. Eto i tu priču malo da razradimo i da zaista ljudi više već jednom prestanu da govore da u tim zgradama gde žive civili su nekakve u stvari vojne mete, legitimne mete, zato što se tamo krije nekakvo oružje. Znači taj ceo spektar, ti si bio tamo, ti si video te ljude koji tamo žive, šta su sve doživeli, šta se osjeća u vazduhu i kakvi su njihovi osjećaji i strahovi. Tako mi je čudno da to moram direktno da kažem, evo reći ću, dragi moji narode, definitivno je rat, znači po svakoj definiciji je rat u Ukrajini, nije nikakva specijalna operacija i definitivno ne možete da dobijete možda kod nas pravu informaciju, pogotovo jer svako će reći, a ti slušaš zapadnu propagandu, znači ako mislite, generalno to svi kažu kao, pa propaganda je s jedne i s druge strane. Jeste, ali sa druge strane imamo ceo svet gde je novinarstvo slobodno i gde je slobodan pristup internetu i medijima. Tako ako nešto čujete na zapadnim vestima, to je uglavnom tako. Oni možda navijaju za Ukrajinu, ali neće da lažu za činjenice. Definitivno tamo su gađanje civilne mete. Koliko je to namerno? A koliko je i slučajno, ne znam, dosta ljudi tamo mi je reklo koji su živeli tamo u Hersonu. Znači, nemoguće da svaka škola i svaka bolnica je nekako izgađana. Ima tu činjenice da su to veliki objekti, pa ovi vide, naravno, kad letiš drona, noću vidiš ga, bum. Definitivno da je gađana jako infrastruktura i to je kršenje ljudskih prava. To je krenulo kad pre 3-4 meseca. Su krenuli aktivno, promenili su komandu, vrhovnu komandu ruske vojske i krenuli su specifično da napadaju infrastrukturu da bi ljudi se smrzavali i da ne bi imali svetla i da bi poklekli. Oni ne da nisu poklekli, nego su još više iz inata se digli i ne daju se. Znači, strašno su hrabar narodi, strašno su nekako zdravog razuma. Svi mi kažu, tamo u tom selu mi kažu, kaže ta gradonačelnica, sve smo imali, taman smo krenuli, napravili smo, kaže, igralište za decu, puteve smo krenuli da radimo, taman smo krenuli da živimo ono zdravo i normalno i oni su došli i to su hteli da unište. Znači, nemojte da verujete da je to neki sad globalni konflikt. To nije globalno, jer Rusija, i ako pogledate zadnjih 30 godina Rusije, nije u stanju da bude globalni igrač. Mogu da prodaju energiju, mogli su da prodaju oružje, sad ni nemaju više oružja. Mislim, to sad da li je istina, ali realno da nemaju komponente za inteligentne čipove i to sad su krenuli da uvoze preko Kine, Kazahstana i čuda, ali nebitno. Uglavnom, znači, krenulo je lokalno, stvarno su mislili da će to da padne za par dana i mi smo isto mislili i ceo Zapad je mislio da je ruska vojska najjača, nisu najjači jer imaju korupciju jezivu i lažu, sami sebe lažu, država njih laže i navikli su svi još 100 godina već da lažu jedni drugi. Tako da, tražite samo informacije, tražite koja je prava priča i ne znam, razumite da... Pa, Ukrajinci se stvarno brane. Brane se, oni ne traže ništa, ne traže da osvaje, oni ne traže NATO da bi stavili rakete, traže jer su znali da će ove da ih napadnu, jer to je kao kad imaš toksičnog bivšeg dečka koji te stalkuje i zove te non stop. Svi drugovi ti kažu, to je bilo na redu, svi drugovi ti kažu,
kao on je tvoj, malo ga pretero, ajde, ono ga blokira i ga zove policiju, ma jao, on je kao, neće on ništa, razumiješ. I onda jednom ti dođe kući u noću, razumiješ. Bukvalno je ta priča. Oni ne mogu da se pomire da nema više, bar njihovo liderstvo, da nema više Sovjetskog saveza, tako da ne znam, ajde da budemo malo inteligentni, možemo mi da budemo najpametniji narod jer jesmo inteligentni, ali nemoj tako da budemo najpametniji. Ajde da budemo stvarno najpametniji i onda da se busamo koji način. Ivane, hvala ti puno, za mene jako inspirativan razgovor, dosta si nam detalja ovde izneo, približio si nam stanje u Ukrajini koje se dešava, nadamo se da će se ovo završiti koliko toliko već za nekoliko meseci. Da, bar do kraja godine, ajde. Hvala ti puno, Ivane, još jednom na izdvojenom vremenu i što si ekskluzivno govorio za moj podcast. Hvala lepo, isto vama što kažu. Dragi naši gledalci, hvala puno i vama što ste večeras bili uz podcast Centra za stratešku analizu. Naš večerašnji gost je bio Ivan Karaman, humanitarac koji se nalazio u Ukrajini, a vi se vidimo naredne sedmice sa novim gostima. Prijatno!